može. Sada ćemo da odemo i do gornjeg dela, do spomenika koji vidimo u daljini, da vidimo šta predstavlja taj spomenik i šta se dogodilo na tom mestu. Vidimo još dva stara hrasta koja više ne listaju. Po izgledu rekao bih da pripada istom periodu kao i ovaj sa desne strane koji je jako važan, koji je zasadio Miloš Obrenović. Zasadio ga je znači 1865. po starini. Rekao bih da su tu negde, znači to su stabla stara oko 150 godina, a mi sada idemo do gornjeg dela. Sve ovo predstavlja jedan kompleks, vidimo gornji ulaz, dole se u daljini vidi donji, veoma je lepo uređeno, veoma je lepo uređeno, uredno je čisto, vodi se računa. Drago mi je da ovako izgleda i naravno je posebno drago što smo na ovakvom mjestu. Tako važno za nas. Idemo sada u gornji deo. Evo nas i u gornjem delu spomen kompleksa. Kod spomenika, tu je spomenik, kao što vidite, evo ga natpis. Ovdje piše malo drugačije. Nailazio sam kroz svoje predavanje, kroz čitanja na različite zapise čuvenih reči koje je izgovorio. Ovdje kaže, evo mene, a eto vama ili vam rata s Turcima. Evo mene, a eto vam rata s Turcima. Dole piše malo drugačije, eto mene, eto vas, rat Turcima. Nije to toliko ni bitno, ipak je prošlo toliko godina i pitanje je da li je neko zapisao ili je narodno predanje prenosilo sa kolena na koleno, ali to ne menja suštinu. Bio je on tu, bio je narod kojim je bilo svega dosta, bili su tu i Turci i svi elementi bili su tu da počne drugi srpski ustanak, bez obzira na izgovorene reči. Počeo je i doneo je novi period u našoj istoriji. Slobodu, period slobode, za neko vreme potpune slobode i period nezavisnosti. Bio je jedan od prvih velikih koraka, ogromnih koraka, u čitavom nizu koraka koji su doveli do naše nezavisnosti i oslobođenja Srbije. Posle mnogo vekova. Još jednom, ovo prelepo mesto, pogledajte gde se to dogodilo. Tu su bili skupljeni, spremni i uplašeni sigurno, jer nije bilo sve jedno. Budući ustanak krenuti ponovo, prvi srpski ustanak nije uspeo. Strahovi su bili veliki, stradanje stanovništva veliko. Trebalo je skupiti snage, smeti ponovo, krenuti u novi ustanak, a prethodni se tek nedavno završio, to sa velikim posledicama po srpski narod, velikim stradanjem srpskog naroda. Eto, ako možete, na trenutak i zamislite ovde, 1815. skupljeni, hrabri, rešeni, uplašeni, zabrinuti, sa velikom željom da uspeju da oslobode Srbiju i da se vrate, sigurno da se vrate svojim porodicama. Nisu se svi vratili, to znamo, iz naših ratova se nikada nisu svi vraćali. Oni koji su se vratili podigli su ovo u spomen svojih drugova i njihovi naslednici, potomci, dodavali su spomen obeležja svojim precima, našim herojima.